Zbog epidemije svi svetski sajmovi su otkazani, ali ne i tradicionalni sajam automobila u Nišu. Istina, ovo 11. izdanje umesto u hali Čair imaće svoje mesto na internetu, što je ujedno i prvi takav primer u našem regionu, jedan od prvih u Evropi. Naime, organizator se potrudio da od 1. oktobra pa sve do kraja godine na zvaničnom sajtu AutomotoFest prikaže sve eksponate najnovijom 3D tehnologijom, koja omogućava virtuelno razgledanje sa svih strana pa i unutra, kao da ste na pravom sajmu.